Pa evo ja da još jednom izrazim zadovoljstvo što se u Pirotu organizuje sajam knjiga i grafike. Kao što ste čuli od direktora, 21. sajam teče onako kako smo i očekivali. Ima dosta posetioca, književne večeri koje se organizuju su posećene. Ja želim da se zahvalim ljudima koji su i ove godine došli u Pirot da izbiže svoje knjige, da čestitam nagrađenim izdavačima, da čestitam i ljudima koji su učestvovali u konkursu za kratku priču i naravno dobitnicima, da se zahvalim našem tradicionalnom žiriju koji je dosta respektabilan i mislim da tu nema govora o tome da prava priča i nagrađene priče nisu zaslužene, da se zahvalim takođe i tradicionalnom žiriju koji je izabrao ove izlagačke, da kažem, nagrade. Jednostavno, nadam se da ćemo dalje nastaviti da organizujemo sajam kao i da stane uspešno, posvećeno i da je ovo prvi od ove trećoj, da kažem, dekadi, da čekamo 25. 30. i tako dalje.